fake je kao content Vidite Delić Kante u Moulin Rouge-u. Ko ne komentariše, Snajpelov toranj je za mene. Dobro jutro i dobrodošli u prvi dan mog takozvanog pranka, ako se tako može nazvati. Dakle, kao što ste skontali, sinoć sam okačila ovaj story, da ljudi pogađaju gde ja to navodno putujem. I ljudi su pisali svašta. Pisali su Beč, Pariz, u Pazovu, da nije Pazova, Jagodina, London, Dubaji, na Maldive, Francusku, Pariz, okej, nije kao da sam stavila gif, ali šta god. Sada ću naći nešto fake na Pinterestu, neku sliku sa aerodroma, ali mora da bude aerodrom Nikola Tesla, tako da, neka svi misle da sam ja u Parizu dok uživam u toplini svoga doma. Ubit ću se. Hashtag aerodrom. Aerodrom Nikola Tesla Beograd. Zašto niko nije ništa okačio? Ok, pronašla sam story koju ću da okačim. Ne mora da bude sa aerodroma jer nisam mogla da nađem nikakav story sa aerodroma. Tako da okačit ću ovo iz aviona. I stavit ćemo See you soon, Paris. Koliko sam fake! What? Osjećam se guilty zbog ovoga. Damn. Osjećam se jako krivo. On your story. Sada ću sve biti fuzonu, Elena, ne ideš u Pariz. I ja ću biti fuzonu, znam da ne idem u Pariz, ali ja to ljudi će... Tako da mi se javljaju da me obaveste da ja ne idem u Pariz. Znam, moram sačekam 3-4 sata da bi okačila sljedeće story, zato što do Pariza treba tako, 3-4 sata. I vidimo se kada dođe vreme da okačim sljedeći story. Bye. Ljudi moji, upravo mi je najbolja drugarica koja me poznaje skoro 10 godina i najbolje smo drugarice, poznaje me najviše na svijetu, odgovorila ovo. Tako da, ako je ona poverovala, mislim da će svi poverovati. Mislim da će biti jedan uspešan prank. Kako sam luda, ako neko pita, ja sam sad u avionu, period. Novi dan, novi dan u Parizu. Novi dan, novi dan u Parizu. Ne vidiš se. Novi dan, novi dan u Parizu, u Parizu. Pariz u nama, mi u Parizu. Daj mi pre! Kao što vidite, mi smo sada kod... U Luvru, kod Luvra smo. Kod Luvra smo, kao što možete vidjeti. Opa, likova sam adresu svoju. Čovječe Boži, daj mi to voziš! Odmah da se mi da. Pa ne, okej. Samo žustro. Samo tako sa muškarcim. Samo žustro sa muškarcim. Vidite Delić Kante u Moulin Rouge-u. Sljedeća story koju kačimo je ovaj. Samo moram da dodam lokaciju, pošto... Dodaj lokaciju, Stara Pazova. Disneyland Paris, koliko sam fake. I kačimo story. Posted. Elena, pogodila sam, putuješ za Pariz na TikToku, ja ne verujem. To je zato što ne putujem. Ali bukvalno ćemo da putujemo kroz mjesec dana. Da, ali nema veze, svakako. Ne veze, prank. Nismo u Parizu, fejkujemo živa! Vodi mene! Ne mogu da te vodim zato što sam u Staroj Pazovi, jel' tako? Od svog dečkića. Tako je. Oh my god, Emily in Paris. Oh my god, Emily in Paris. Oh my god, no. Do I look like Emily? Aj, vrati se i strpaj me u kofer, please. Ja da im... da. To je to. Ne mogu da veram da su svi poverovali, ovo je toliko fej! Zašto je bilo ko poverovao? Fake je kao content od... Kome je fake content jebati? Vicoštajno je fake content. Haa, proziva najboljeg druga sa TikTok. Pa čekaj! Alo, drži valan! Alo, drži valan! Pošto... I don't want people getting suspicious i ne želim da ljudi budu fuzono, kače samo slike, what? Sada ćemo da okačimo video story. Dakle, ušla sam na Instagram od nekog bate koji je u Parizu, ne pitajte, iskopala sam, tražila sam. Našla sam jedan lep video koji ću da okačim. Tako da, ali u pozadinu moram da ubacim neki sound gde se čuje Markov i moj glas. Samo slušajte sound. Oh, nice. Može.
Sad ću to izeditovati i evo kako izgleda moj sledeći story. Oh, nice. Šta da napišem da bude uverljivo? Ali Marko koji mora da uništi svaki story. To je to. Posted! Evo ovako, danas ništa cijel dan nisam kačila i upravo sam okačila ovaj story. Da, Marko i ja smo na romantičnoj večeri, ali nastao jedan problem, zato što je Marko okačio dva TikToka. Mislim što ne znači ništa, opet mogu da budu draftovi, ali ja sam mu rekla da nađe da okači nešto iz Pariza i on sada mora to da popravi i mora da okači neki story iz Pariza. By the way, mogu da kažem da se mnogo ljudi danas u školi iznenadilo i bilo fuzono, Elena, kako je bilo u Parizu? I ja kao, aha, nije bilo u Parizu. Ja sam bila kao, ja sam i dalje tamo. Pola njih nije ni skapiralo da je zapravo fake. Tako da nastavljamo s ovim, ja ne posustajem dok me neko ne ekspozuje. Šalim se, ne znam, hoću da izdržim još par dana, sutra kačim post, isfotoshopirana slika mene u Parizu. Tako da vidjet ćemo kako će ljudi da reaguju na to. A da vidimo da li neko nešto piše. Zapravo ne znam što postižemo, ali imali dobro na veze, svakako je zanimljivo. Zašto je kamera ovako buđava? Vidim ljudi, ovo mi je nova trenerka. Ne vidi se. Čitam neke hate komentare. Oh, ja fucking malo da vežbam matematiku. Hoću da gledam Survivor. Evo neko mi je napisao. Jedno pitanje, da li treba potvrda o vakcinaciji za putovanje u Francusku ili može li PCR test? Isto, da li mora... Pitaš pogrešno osobu, Hani. I have no clue. I have no clue. Blago tebi. Da, blago meni. Uživam u toplini svoga doma i sedim ovdje i smrdim. Tako da eto. Ljudi mi slepo veruju. Da, ljudi, ovo je također jedan dokaz da ne treba da verujete u svemu što vidite na internetu zato što ljudi su fake. Period. I to je to. Ljudi stalno hoće da predstave tu neku savršenu sliku o sebi, kako oni imaju savršen život. Znači, kao prvo, da sam ja stvarno u Parizu, da li mi mislite da bi ja otišla na ovakvu večeru? Kao ne. Da li izgledam kao milioner? Ne. Tako da, svakako, mislim stvarno, da li vam izgledam kao... Večera sa pogledom na Eiffelov toranj, period. O moj Bože, imam sliku gole Miljana Kuliću, sam telefon, sad sam to vidjela. Moj mozak trenutno ne funkcioniše. Updatem vas ljudi kad okačim sljedeći story, ne posustajemo, idemo još jače, da svi misle da sam u Parizu. Bolest je prevazišla sve moguće granice. Okačila sam story da mi ljudi kao pitaju pitanja i ja sam kao na nekom wow super doručku. Neko me pitao kako je u Parizu. Ja sam besramno napisala. Prelepo. Ljudi su predivni. Sve je prelepo. Šareno. Bukvalno se osjećam kao da sam u filmu. Feels unreal. Ali ljudi su predivni. Sve šareno i prelepo. Vidi se da nikad nisam bila u Parizu. Kad će nova fotka? Danas, sutra. Ne mogu da nateram Marka da me slika. Za sad imam 30 slika da okačim. Nemam nijednu sliku da okačim, ali danas slikam selfie, onda ću nekako da isfotoshopiram da iza mene bude, ne znam, triumfalna kapija, wow. Marko je editovao ovu sliku, ali jako se vidi da je fake i probat ćemo danas da napravimo neki par selfie koji će da izgleda realistično. Da, ali ljudi su postavljali svakako pitanje, da li si se preselila u Pariz, da, preselila sam se, da li pričaš samo francuski, je m'appelle, i znam da psujem, i to je sve što znam na francuskom. Danas ću da okačim još neke storije. Tako da, ljudi moji, ja sam neironično okačila ovu sliku. Ako posle ove slike ljudi ne krenu da kapiraju, sudeći po komentarima i dalje niko ne provaljuje. Komentari. Girl, prelepa si, prava Parižanka, Parizerka, oh my Bože. Tako da, niko po ovim komentarima nije provalio ova slika, ove... I naravno, moj besramni opis. Pari, oh my Bože. Mislim da je ovo prevazišlo sve levele bolesti. Tako da nakon što sam okačila ove storije i post koji se apsolutno jako vidi da je fake, a niko, apsolutno niko nije provalio, mislim da treba da se zaustavim. Sada ću pročitam još neke komentare. Svi pišu kao prelepa, najlepša moga, volim te. Niko ne komentariše Eiffelov toranj za mene. Zapravo nije, ali zašto niko ne govori o Eiffelovom toranju za mene? Vlog iz Pariza. Ljudi. Dobit ćete vlog, ali ne iz Pariza.
Zašto svi ignorišu činjenicu da je ovo jako fake? Apsolutno niko ništa nije rekao. Da li je to zato što ih apsolutno nije briga da li sam ja u Parizu ili ne? Ili je to zato što sam ja toliko dobar lažov da sam vas sve nasamarila? U komentarima pišite da li ste vi povjerovali da sam u Parizu i šta mislite kolika sam debilčina od 1 do 10? Jo, ja ne znam da li dosta ima ovo video, ali mene ne bi bilo blam to da uradim uživo. Pa kao zašto da me bude na YouTube? Nema veze, treba da imam saradnje, sponzore. Da li ostaviti podrig? I'ma think about it. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako ste povjerovali da sam u Parizu, lajkujte ovaj video. Lajkujte ovaj video. I ako ste svidio video, obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal za još daily contenta. Daily? Potrudit ću se da kačim 2-3 puta nedeljno, što je za mene jako puno, ali u komentarima mi pišite šta želite da vam snimam, vlogove, bilo šta, apsolutno bilo šta, aktivirala sam se, tako da lajkite mi video i subscribeujte se na moj kanal. I zapratite me na Instagramu, Elena Svičevski, tamo kačim, tamo ništa ne kačim, ali nema veze, zapratite me na Instagramu. Volim vas sve i čao, čao.